prva runda za buduće šampione. Krenuje Dimitro sa dugim pravom diletom. Bulan taktizira još uvek. Lepo se kreće iz pozicije u kojoj drži gard. Pozivišno veća. Pokušava da pasira taj desni kroše. Mislim da je trenano za tu situaciju. Ali ćemo to oduzeti na njihovo neiskustvo. To se prvog udarca odmah su krenuli da u obračun. Taktika je totalno palo u vodu. Lepo su počeli. Evo tvar udarca Danila. Levi desni direkt. Otkon Dimitrova i prednji kroše. A desni kroše Dimitrova. Opet jasni kroše Dimitrov. Sad dva lepa direkta Danila Bulana. Dobar otkon u stranu Bulana i preko desne, preko leve ruke desni direkt. Međutim, to bi trebao da pomeri još nekoliko puta. Prvi put mu uspelo i sada je uspelo, da i prednji direkt u pleksus, pa prednji kroše u glavu. Lepo poveze udarce. I otpon, pa desni udar. To je reakcija sudija, to je jako lepo vidljivo. Samo sada da povesi nišanske sprave, evo ga prednji kroše. I sad je prednji desni preko. To je ta mladost. Brzo tada igrač. Kraj runde. Evo dobro početak. Dobar početak, sjajan. Oba borca vrlo aktivno od samog starta, kako si rekao. Njim su zadali u koji udarac, odmah su krenuli u akciju. Ali su očigledno da su dobro obojica iškolovana i da imaju ovaj dobre pokrete bokserske i dobre udarce. Jesu pali u vatru, ali su bili koncentrisani, nisu srljali i nije bilo neki široki i nepropisni udarac. Sve je to bilo jako lepo. Dobro sam rekao, evo Nade. I dobar potez što su uveli u Nade, odnosno juniore, kao pred borbe. Mada i one ulaze u njihovi bodovi, ulaze u topu kupanj pasma. Međutim, jako dobro za omladince, odnosno za popularizaciju boksa. Tri slova. To se gol. Za početak druge runde. Mi smo napomenuli. Runde kod juniora traju 2 minute, ne 3. Sad moram da ovo prokomentarišem. Odličan, dva odlična krošeja preko leve ruke. Da ne ovo još jedno. Zato sam prekinuo nastavim ovim. Evo kontra akcije. Evo brojanje. Brojanje. Bulan je fenomenalno započeo borbu. I došlo do preokreta neku minut od samog početka druge runde. Sad malo, zaletio se. Sad su obojica zaletili, sad to malo. Trebali bi malo da smire boru, mislim da će to trener da im kažu. Evo taj otpon, pa opet desni, međutim sada bez uspešća. Oni prešilo, desni kroše pogodio dva puta. Bulan, opet akcija Hristofera Dimitrova. Posle svakog napada Danilo Bulana ide u kontra napad Kristofer Dimitrov i tu je uspešno. Opet atak. Mislim da ima ispola. Ili to je problem sa Kacigom? Ili Kacig. Opet
Brajanje izgledaju. Nije Brajanje, međutim ne čuju sudu, moraju da slušaju. Da. Ipak ovde prevladava se. Tako je. Ne čuju ni sudu, ne vide ni tu čuju bilo koga. Svaka čast. Svaka čast. Sjajna borba. Dva takmičara, zaista dobri. Dobar početak drugog kola bokserske lige Srbije. Sada ćemo videti i highlightove iz prethodne runde. Sada vidimo taj trenutak. Kada je došlo do brojanja. Tako je. Nisu bio absolutno pravo, trebao mladincima odmah brojati čim bi oni da prime neki ozbiljni udarac, da se sačuvaju, bit će pred njima još mnogo ozbiljnih, jaki mečeva. A da ne pričamo karijerama, ako normalno budu predani, i da ne kaže budu zavoljeli ovo što radi. Počela je treća, poslednja runda, plavi ugol, pristupak Dimitrov, crveni ugol, dano ugol. Dimitrov se sprema za taj desni kroše, mislim da je osjetio da nekoliko puta u prethodnim rundama pogodio i očigledno da je to uočio i Gulan ne dozvoljava da se približi. Sudija pominje zbog udara. Evo ga, kontra, ovo radi fenomenalno Danilo Gulana. Od kontra gde sada je malo širi desne kroše, međutim pogodio i prednji aperkat, evo ga prednji aperkat u pleksu Gulana, a desni direkt preko leve ruke. Još jedan desni malo spuštanje, međutim neko je lepo se izvukao Danilo Gulana. Sada puštanje ruku. U ovoj situaciji, kada su jedan do drugoga, tu je bolji Dimitrov. Valjda mu više odgovara ta vrata. Ne, ovde treba bez obračuna, bez ničega. Ima još 45 sekundi do kraja treće runde i do kraja borbe. Evo dobre kontre preko, međutim, to je lepo podneo pristupa Dimitrov. Nije se ni pomerio. Primio, evo ovo. Još jedan kontra desni direkt. Mislim da je bespotrebno Gulan primio dva direkta. Vratio. Ovde će biti puno bog posla za sudije koji bi trebali ovo da prebroje. Evo sada krenuo Dimitrov. Uvek on krene. Da, da. Krenuo je sada pripremio. Pri svakom kraju je on nešto bolji. Zadnji 5-6, odnosno 3 sekunde, 2 odbrojavanje. I kraj, lepo je razmjeni udaraca, častili se uzajamnim udaracima, levim rukama. Tako je. A Boga mi su počastili i nas. Da, ovo je, čak da je malo trebala, ovaj sekund duže ova runda, mislim da bi moglo biti još jedno brojanje. Pa sad zavisi. Evo vidimo da je usporeno sad snimku. Oni čak više nisu imali ni snage za neki ozbiljni udarac. Nego ako pogodi tačno, onda to, evo, da. To je taj trenutak, da. Ovde ta razmena. Lepo su se oni slašali. Jesu. Eto. Ponovno u sudija pobedio je takmičar iz plavog ugla. Ponovno sudija pobedio odnosi Kristofer Dimitrov i Crvena zvezda dobija. Lepo je. Svaka čast na bor. Mislim mi da je Dimitrov za nijansu i bio bolji. Imao je tim